Irma Serenić se žalila na komentare Saleta Luksa jer čim se probudi, joj se obratio. Ona je bila kivna na njega, Luks je rešio da se našali sa njom, pa joj je viknuo na uvo što je nju izbacilo iz takta. On je meni dobacivao sve vreme, a nije ni oči otvorio, rekla je Irma kad joj je Luks viknuo na uvo. Nakon toga su njih dvoje ušli u raspravu, a Irma je udarila Luksa koji pokušavao da je poljubi. Kakav si ti agresivac, vikla je Irma.